Dobro jutro, poslednjaci, pratite novo jutro, ja sam Imenić Đođi, ali na početku vesti, izvolite. Roksan, da izvolite, hvala ti najljepše, dobro jutro, pregled vesti. Premijer Ivica Dačić, čestito je Banji dan. Ovo je priča o Banji dan i Božiću iz Hrista. Biće večeras Božić je poslednji, bit će oko 20 časova. Božićna, ova, predsednik Božić, Božić je patrijarh, može da te okrenemo, da će operati svako dnevno. Svako jutro, svako večer može da me svako steze. Da mi je na jedno naše ukraženje. Vodi kao se slojio, ali se pokojio i jaka sad. Napisao je Božić, Predsjednik Vučić predstavit će se Rusiji. Sa kojim zakonom institucijama? I oni će postovati istom merom koje se njima čestitali 25. decembra. Pa ove zapaljene su te skinime. Pre par nedelja, kad su bile ratna dejstva na njihov Božić, onda je Putin bio najgori zatvor koga je svet i video. Sad kad hoćeš ratnik dejstva Božića, slave i Rusi i Ukrajinci, i onda će opet ne valja. Kod se njima ugoditi se sa sve. Preporučujem plus 7, ne preporučujem minus 2. Rusi pravdaju sramni napad na Ukrajinu time što navode da se rat vodi između Rusije i Amerike. Rusi napadu Ukrajinu, to je fakt. Ukrajina je da novca odborila bez pomoći Zapada. Dostaje mi je slušanja o programu EU 2023. godine. Preporučujem plus 34, ne preporučujem minus 45. Preporučujem plus 21, ne preporučujem minus 23. Hoće Putin da mu vojska da me dušam dva dana, a izgovor kao Božić, bolnice mu krcate, ranjenima poginuli iz broja. Preporučujem plus 2, a ne preporučujem 59. Neće odgovoriti na njihove napade, nego na njihovo odgovoru. Napustite zemlju i spase malo dostojanstva. Preporučujem plus 46, ne preporučujem minus 59. Dok se guši u živom blatu vlastite gluposti, ne zaposlujem. Znači, korupcije moskovskom režimu potreban je bilo kakav predah da barem malo dođe do zraka. Bivši oficir KBG-a Vladimirović, Putin sigurno nije izdao narednu za Božiću prekid vatre zbog religije i humanih razloga. Preporučujem plus 44, ne preporučujem ni spresiti. On Bajde kaže, mogu bi da počnete svoju opoziciju. Nisam imala zaspala, nisam imala bolje nego što je to ovaj dast. Mi sad idemo na izložbu u galeriji u Zrenju, održana izložba pod nazivom ovogodišnje božićne praznika pod nazivom Krug po ćerku. Ovo ćerka priča o ćerka Milovana Milanovića i ćerka Silvana Tošića i čerka Svana Rašića. Moj
Košarkaši se me poreže su Abelio Četa Kola. NB Lige sa 33-90. Vreme u Srbiji dan pre nama biće sunčno. Temperatura od 7 do 12 stepeni. Toliko vestim. Studio. Hvala ti najljepše. A u današnjoj misli vidite.